odustajem od Rime. Jer sazrevam, jer ne želim više da pravim nešto po pravilima. Odustajem od zime. Više u njoj nema snega, radosti, a i sve je bliže letu. Odustajem od tuge, jer sve o njoj znam, dugo sam je trpeo, shvatio da nije za mene. Odustajem od druge. Druga ne može biti prva, bliža je trećoj i nije moje. Odustajem od planova. Probali su da me zavaraju, zavedu, a i promene se pre nego ih ja promenim. Odustajem i od snova, jer me bude, često mi u njima nema. Ne znam čemu služi. Odustajem od novog, jer ga nemam gde od starog, jer mi se ne sviđa, ne miriš uvek najbolje. Jedino ne odustajem od života. Drugi nemam. Tek sam na pola. I ne pada mi na pamet da stanem. Odustanem.